Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj prvi vlog i dobrodošli u dobru i zabavnu avanturu. Idemo ljudi za Tunis, vidite što sam se bricnuo. Bio sam kod frizera naravno i sad idemo da se pakujemo i poslije idemo u kupovinu da kupimo neke stvarčice, možda mikrofon da bi vlog bio uzbudljiviji i bolji, tako da ljudi, vidimo se kasnije. Ćao ljudi, evo spremni smo da krenemo na jebeni aerodrom, tako da spakovali smo se, sve je super išlo, kupio sam mikrofon koji je tačno govno, govncato, ja? I dao sam 30 evra za to, da bi ga zakačio ovdje i pričao, ja ga stavim na telefon, a on ne radi ljudi. Strašno, tako? Imamo 2 sata i 20 minuta da dođemo do aerodroma, mislim, tad nam kreće avion, tako da, valjda će da stignemo jebe mater, ako ne, onda, a do kurca. Vidimo se kasnije! I evo nas ljudi na aerodromu, čekamo da se ukrcamo u avion, tako da, kad bude došao avion, upalit ćemo se da vam pokaže kako dobar avion, u pičku materno, ako se srušimo, bit će dobro. Ja onda skočim prvi put s padobramom, brate. I ljudi, sad se spremamo da uđemo u avionče, u što bi svetlost. Čući ćemo ljudi, kaže Dijana tamo malo. Šalim se, gdje ćemo uđemo, ući ćemo u avionče. Eno ga ovdje pozadi, previše svetlo, pa se ne vidi. Smanjit ćemo svetlo. Evo ga ljudi. Ići ćemo kroz ovaj tunelče, ići ćemo u avionče i otići ćemo za Donješće. Tako da, vidimo se u avionu. I ljudi, evo javljamo se opet, još smo u avionu, još nismo krenuli, 10 minuta kasnije. 10 minuta sere tu, kaže kako ja trebam da spustim laptop, brate, sa onoga da se jede. Iz ne znam kog razloga, i onako još nismo poletili, brate. A drugo, ne vidim logiku zašto, brate, to sam morao da spanim, jel tako? E sad četvrto, peto, da krećemo, sve se mrtvo, trese se. Tako da ljudi, baš sam uhvatio moment kad trebamo da krenemo. Da. I tako ljudi da smo polako krenuli. Polako, brate, okrećemo se ovdje. Vidite? Što se ne vidi, brate, ono... baš je saranje. Ali brate, ono što kasnimo već 33 minuta, još ti imam dizel, brate. Evo, krenuli smo se sad piči sunce. Već ću smanjiti svetlo da bi vi vidjeli bolje. Tako. I da, zato što ima novo ljudi. Zato što ima novo. Babuske se deru, brate, ko magazin 400 na sat, brate, ne može da se začepe usta, jebate. Tako da su se popele na glavu. Ovo će biti jedan dug put, ali mene boli dupe, ali fora u tomu što imam samo još 20 minuta baterije na laptopu, tako da ne mogu da pustim film. Mislim, pustit ću vam film pa ću to gledat dok se ne ugasi naravno, ali posle toga će da mi isperu mozak. Znači, nisu normalni. Babuske, pijane, lude. Udale, brate, keme moje. Zaleći ga, brate. Ladies and gentlemen, hello again. This is Orkana speaking. We'll be taking off shortly. I wish you a pleasant flight. Thank you. Yeah, no problem, bro. Ready for takeoff. Yes, it's okay. Roger jet. Nemo kanter, brate. Dijana se smeje, brate, ko ne znam ja šta. Evo vide, brate. Vidite ga što se skrenuo je, brate. Gledaj ga. Evo ga. Brate, 300 na sat, idemo. A brate, ništa ko da se pomera milimetar, brate, gledamo. Se bruji, brate, samo što se ne raspadne, brate. Raspaši se avion.
Ćao ljudi, što se tiče ovog letenja, brate, smorit ću se 2 sata, 3, koliko već putujemo, tako da vidimo se kasnije. Znači stigla druga klopa, naručio sam 2 klope, samo specijalno za Duxu. To vam je dobar trip u avionu, znači možete da naručite kogod hoćete, sve besplatno. Ja sam ne stidim, moja kad se gleda, ja pojede buka, tako da možda naručim i 3. porciju. Tako da mi je ovo druga. A možete da vidite ovde da sam već tu jedan pojao. Aha, tu niko ne sedi naravno. Što znači da Duxa ima 2 mesta za njega i 2 hrane za njega. A možda bude i 3. Tako da budi prijatno. Znači ljudi, bližimo se, znači jedva smo stigli, za malo nismo poginuli, brate, znači ne mogu da vam opišem koliko je to retardirano, brate, znate koliko pričaju ljudi, brate, ne sklapaju usta, znači, brate, ovu gledao sam načisto, brate, strašno, brate, možete vidjeti, zamaglelo se, ništa ne može se vidi, ja se jedno vidim ugasli, majmun i sad svetlo, sad kad treba da siđemo, ali svetlo, brate, kad je bio dan, brate, u Las Vegasu smo sjeli, sad kad je mrak sad ugasili. Mislim, mi malo pre bio mrak pa je bilo svetlo, ali sad je mrak i sad ugasili kao svetlo to što sija grad. Ja sad dostim telefonom kako sija grad sve zamaglilo, brate, pa gdje ide pič, mater, brate. Znači, vidimo se kako budemo izašli, brate, znači... Evo silazimo ljudi. Ja, wie ich im 10, aber ich glaube, du warst ich im 10. Ja, das ist so knapp. Das ist schon sehr knapp. Aber auch im 10? Evo ga more. Nije bre ovo more, ovo jezero, bog. Sad letimo... Šta je ovo? Nije bre, jel šta je ovo? Most, brate, jezero, ko zna šta je. Treba baba što priča, brate. Bože, ne zaklapa, ovo se tako budala. Hoće li pum? Ovo je pista jebate život, evo. Kaj sam kada... Brate, mili, mi će izginemo ovdje jebate, jebo život sve. Mentori bre, da malo poginemo ni tapšu bre, šta tapšete po vas jebo usta. Da malo poginemo ni bum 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 bum, brate, gledaj, još se tresemo, brate, ja, da ako izađem bit će dobro, ljudi, a da ako izađem, znači, ako izađem... سيدتي مرحبا بكم في تونس لقد حضر من الطائرة بيان إبداع على عرض وطن منسرح في بورقيبة تشير الساعة الآن إلى 8 مساء و15 دقيقة بتوقيت المحل. نرجو منكم أن تتركوا حزمة الأمان حتى انتهاء العلامة المضاءة وفتح الأبواب. Ne čujem ništa, brate, ne čujem. 23 درجة. سيدتي Odmah mi ušima, brate. بكم قد استمتعتم بالرحلة وتمنى A sad će ići, stigli smo ljudi. Što sam lep, bratan. Manje bratas, čilen kafe. Hajde, Dijana, ulazi. Seda je, bate. Uštiju zelene, brate, stolicice. Da se sedne, bratan. Da je ovo? Sad će ljudi da vidimo kakav nam je hotel, da možemo da prdimo. Ajde, vidimo se kasnije. I čao ljudi. Nisam snimao ništa, zato što je bilo stvarno dosta nekih komplikacija i tako tih stvari. Tako da, za današnji vlog, došao sam ovdje, pričat ću vam sve sutra. Tako da, današnji vlog je za kurac. Sve je za kurac. Nije ono što sam očekivao, nije sve na slikama kao što jeste. Evo ga, televizor tamo bruji, tako da... vidimo se sutra ljudovima i tako to. Ćao.